Član odbora za obrazovanje Sandžačke demokratske partije Elvira Minbegović na konferenciji za novinare iznaju je između ostalog i ideje i stavove koji se tiču obrazovanja koje će odbor za obrazovanje SDP-a i u buduće predstavljati kako bi se one pretvorile u strategiju o obrazovanju. Sandžačka demokratska partija je partija koja želi da afirmativnim stvarima, da dobrim projektima, dobrim predlozima i idejama se takmiči sa političkim oponentima, a ne izmišljenim i prljavim kampanjama. Zbog toga ćemo i ovu priliku iskoristiti da ono što je afirmativno, a vezano je za obrazovanje i za rad gradskog odbora, prezentujemo građanima Novog Pazara i da u tome prepoznaju rad i političko delovanje Sandžačke demokratske partije. U proteklom periodu odbor za obrazovanje imao je više sastanaka gde smo analizirali probleme u gradu vezane za obrazovanje i došli smo do nekih zaključaka koje ćemo uobličiti u jednu strategiju, kratkoročnu i dugoročnu, gde ćemo želiti da unapredimo obrazovanje i to kroz nekoliko segmenata. Uvidjeli smo da u našem gradu nedostaje obrazovanje odraslih, iako u svim regionima u Srbiji već postoje ustanove koje se bave time, tako da ćemo u jednom delu poraditi i na tome. Naravno, radit ćemo i na unapređenju i na usavršavanju long line learning koncepta koji sprovodi naš regionalni centar i gde su rezultati evidentni i gde se svakodnevno podiže kapacitet i nivo znanja i kompetencija zaposlenih u obrazovanju. Kroz regionalni centar je do sada prošlo 3000 ljudi zaposlenih u obrazovanju, čime su oni unapredili svoje znanje i unapredili svoj rad u obrazovanju.